Vratila sam se iz Pepka i hoću da vam pokažem šta sam sve kupila. Uglavnom su, u stvari nisu uglavnom, sve su stvari za kuhinju. Ponovila sam se sa novom daskom za sečenje mesa, voća, povrća, hleba, svega, koja će mi stajati na ovom pultu umjesto one moje bele, odnosno žute, jer nije više bela, požutela je. Užasno me nervira i hoću da je sklonim i ova mi se slaže uz kuhinju, zato sam uzela sivu, a inače više mi se svidjela zelena. Uzela sam i ove jedne gumene rukavice u veličini M i nadam se da će mi biti tamo, to ću baš da ih probam. A ne bi ledine uzimam u M veličini i joj, imaju dva para ovih. Nisam ni znala da ima dva para, 150 dinara, dva para gumenih rukavica. Pa ovo je super. Nisam pročitala, dva puta, evo piše, ali nisam registrovala uopšte, mislila sam da su jedne. Upa, komotno sam mogla možda i jes, ali dobro, okej. Odlično, odlične su. Baš se obradovala sam kad sam videla dva pare, tamo jedne da nosim gore u kupatiru. Uzela sam ove sunđere, pet komada imam unutra i malo su grublji, nisam nikad koristila ove sunđere, nadam se da ću biti zadovoljna. Hoću da izbacim žicu iz upotrebe, nema potrebe da koristim žicu, sve sam sudove izgrebala, sve tiganje, šerpe, sve što može da se izgrebe žicom, ja sam izgrebala, tako da nadam se da će mi ovi sunđeri pomoći i da ću moći da ih koristim umjesto žice. Uzela sam tri, da li četiri, bilo je četiri. Jedna mi je verovatno ispala u kolima, ali nema veze. Znam da sam uzela četiri, dve za plac, dve za ovde. Ove varjačice baš su povoljne, 70 dinara je jedna. I vidite kako je lepa, kao kašika, može i da se proba hrana sa njom. Tako da sam se odlučila za ove. Inače je bilo u pakovanju, mislim, četiri ili pet varjača za 240 ili 230 dinara. Ove izađu malo skuplje, ali sam ih samo uzela zbog toga što su kao kašika. Uzela sam ove dva nožića za guljenje voća i povrća, ovo mi uvek treba. Od kako koristim tu stvarčicu od pre nekoliko godina, ne sećam se kad sam očistila krompir, odnosno ogulila krompir nožem ili jabuku ili celer ili šargarepu, bilo šta. Jednostavno sam se navikla na ovo i ne mogu bez ovo. Jedno novo rende. Ovo staro ide na plac. Ponovila sam se sa rukavicom, vidite kako su slatki. Htela sam kupiti zelene, međutim, odlučila sam se za ove. Mnogo su mi slatke da imam sad za baštu, odnosno za cveće. Neću ih prljati u bašti, za baštu ću da uzem one obične crne. Pa dobro, okej. Mada su mogle da budu malo veće. Tražila sam, međutim, sve su iste i ne piše nigde veličina, tako da poslužit će. 150 dinara su džabe. Uzela sam ovaj špric, odnosno kako piše navlaka za pravljanje ukrasa na kolačima. Nisam imala ovu stvarčicu, nije da mi treba često, ali nekad mi zatreba. 150 dinara je, tako da neka je, više će Jana koristiti nego ja sigurno. I uzela sam ovaj jedan mali lavor crni, crni sam uzela zato što mi se slaže, hoću da mi stoji gore u kupatilu, u tuš kabini. Kad mi treba da operem nešto na ruke, neku majičicu ili čarap ili nešto na brzinu, da ne moram da silazim u garažu po lavoru, već će mi stajati gore da mi bude na dohvat ruke. Tako, i sve sam ovo platila, ajde da vam kažem, što znam da će me neki od vas pitati, sve sam ovo platila 1510 dinara, ovo što sam vam pokazala. Tako da se isplati otići po mene neke stvarčice u peru. Da vam pokažem, a šta sam još uzela? Da, rekla sam vam da sam uzela veš, ja ga još nisam ni oprala, tek će sad ići dole u mašinu, to vam neću pokazivati. Neki topići, majčice na brtele, donji veš, a pokazat ću vam ovo. Ovo sam u stvari uzela u Sinseju, da, ovo nisam, ovo sam uzela u Pepku. Donji deo pidžame, vidite kako je sladak. Prelepa je, mnogo mi se dopada i lep je materijal, tako da sam se ponovila sa donjim delom pidžame. Uzela sam ovu spavačicu. Mnogo mi je slatka i nju sam uzela u veličini, mislim da je XL ili 2XL, XL, da. Što šira i što duža, da bih mogla da je nosim po kući, kao haljinicu, recimo. Ja volim ujutru kad ustanem da u spavačici popijem kafu, možda izađu na terasu da popijem tu kafu i onda ne bih da budem u nečemu previše kratkom. I uzela sam i ovu.
Da, u veličini XL, isto u Sinseju. Ja obožavam sniženja, tako da sve što je na sniženju, može. I uzela sam također u Sinseju ovu jednu majicu, odnosno baby doli u pitanju. Gore je ova crna majica, mnogo je slatka, a dole je ovaj roze shorts kao biciklističke. Da, imam također za preko dana ovako po kući. Uzela sam svašta nešto pa mi je bilo interesantno da vam pokažem i da vam snimim. Neće biti Pepco haul definitivno, mislila sam da sam sve uzela u Pepco, međutim prešla sam se, bit će Pepco i Sinsay haul i bit će ovo najvjerojatnije poseban video, znate da volim da odvojim. Pogotovo što sam primetila da kada napišem ime neke radnje, recimo Pepco ili Sinsay ili Waikiki ili ne znam Maxi, dosta vas to pogleda, a ne gledate recimo vlogove. Pogledaju i oni koji me ne prate, eto da vide šta ima novo, koje su cene, šta sam kupila i tako dalje. Ja ih ovim putem pozivam da zaprate moj kanal, šta vam teško, ništa ne boli, besplatno je, tako da zapratite moj kanal i pišite mi u komentarima šta bi volili da vam snimam. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ide poseban, to sam već rekla, traće svega par minuta, ali mi je bilo interesantno da vam sve ovo pokažem, tako da završila sam i tu obavezu danas. Odoh da sve ovo nosim na pranje, da se malo vidimo. Odoh da nosim ovo što je za pranje na pranje, da poređem sve ovo u kuhinju. Nadam se da ste prije ovog videa pogledali organizaciju kuhinje i da vam se dopao video. Ja ću baš večeras da ga pustim, evo da znate, subota je. Nadam se da će večeras izaći, stavila sam ja na upload sad. Ako se uploaduje do 7, pustit ću ga, ako ne, onda sutra ide ono regularno, navikli ste već nedeljom na moj video. Ali mislim da će ipak ići večeras, a ovaj video ću vam izeditovati za utorak. Tako, eto, ljubim vas puno i volim, zapratite moj kanal ukoliko već niste, kao što sam rekla, besplatno je, pišite mi u komentarima šta bi volili da vam snimam i vidimo se uskoro.